dar prirode Srbije i Rumunije za to. Eto ga, prikade, samo za tebe. E to! Ja me nađe! Daj mi se kirču da spučam! Daj mi se kirču da spučam! Daj mi se kirču! Sada moramo malo rukama da držimo da ne razbijemo čabar. Brate, ali da, on je normalno. Spremi kada brzo da veže, spremi! Evo! Imaš drvo, pazi! Panj veliki, pazi! Čimo da smo mi zadnji, može da zatvori vrata. Dolazi brod! Levo, levo, levo! Moram se vatimo za kupi prilika nas! Dobar dan! Niko, ruke malo! Guraj, guraj, guraj! Guraj, Mićo! Guraj, guraj! Jebate, kako sam ga gulba! Rekao me kako sam gulba! Nazad, nazad! Drži, uvati, koči malo! Koči kurac! Ajde, patika na nogu, jevi ga! Ajde, unazad! Nećemo nazad, idemo! A idu nas, mogu se. Dobro, udarit ćeš u ovoga. Oni unazad, Može, ajde, ne stavi! Ajde, može! Ej, na drugu stranu. Ej, sad unazad. Ajde, samo gaši pet! Ajde, unazad! Slobodno unazad. Vozi polako! Idemo nazad polako! Samo ruke da ne udarimo! Ajde! Idi unazad, udarit ćeš. Idemo nazad, da ga držimo veze! Dobre. Ej. Ide, ajde! Pazi. Možemo ovdje! Dođite nazad, još jedan nazad! Kreni ga pa! Dobro! Može malo se guramo rukama! Nema više. Dakle, tamo da tvori. Ne možete da Ajmo ga nam da napustimo!
Ajmo da se guramo malo, ej. Ajde, sad. Evo sad, prevoditi kako se kišemo, da se vežemo, da ćemo da gore prevoditi, ali možemo se strano, Neće gore, neće. Odbijajte! Odbijajte! Male, ovako vikni, da vole kume, da može. Znaš koja je sad? Ulazi krog! Ajde, krog, veća krog! A gdje taj krog? Ajde, ti da se ulazi tamo, ovdje se nešto na nas. Kasno, ajde, vidite.